A ispravi se, što bi rekla. I isturi grudi, neka tvoja pesma krene, nek polude ljudi. Idemo! To davno beše, sećam se ja. U svakom slučaju bilo je davno. A tad je Nena bila potpuno drugačija, potpuno. Hoćeš da kažeš normalna, jel? Normalnije. Jel to hoćeš, da? Vizualno. A vizualno? Aha, pa dobro, jesam. Bila sam malo deblja. Inače, imamo jako osjetljivo lice, tako da... posle Nenine šminke nikada nisam imala probleme. Volim te. Ja te i lepotica. Imala sam jednom želju. Imala si želju. Sećam se. To je proba za moje venčanje. Da, to je jedina želja bila. To sam imala želju i sa šminkom i sa frizurom i svekrvo me pitala hoćeš ti tako da izgledaš na svatbi. Pa lude mlade, mislim, moraš izgledati želju. Pa kako? Znači u tom tim trenucima nisi sav svoj. U Ninom slučaju oči. Oči su definitivno njeno ogledalo duše. I uvek su mi inspiracija, zaista. Tako, trep. Možda ću ti reći još nešto. Može, da. Vidim. Osjetila sam to. Jao, pa ja nešto i ne, iskreno. Ja nekako... Dobra duša. E pa evo ja sam... Tri u jedan. Da. Gledaj, svi znaju da ti zoveš Nevenka. Ne znam, niko. Zato što je... Nekako ovo kraće i lepše. Nevenka Ilić Kovačić. Aha, kako ti zvuči? Zvuči. Ljudi znaju da si ti čarapank. Ne, ljudi ne znaju da sam ja čarapanka. Čarapanka. Molim lepo, a šta si ti? Ja sam... Aha. Polutanka. Polutankica. Polučarapanka, polu... Aha. Vidiš kako, nismo se ti i ja slučajno našle. Nismo. Idemo sad malo korektorčića. Pa ne obraćamo valjda, ne znam. Čekaj, treba da ćutimo dok se šminkamo ili treba... Pa čuješ bre, Neno? Da li ti voliš više da radiš sa četkom ili sa sunđerom? Volim i sa četkom, i sa sunđerom, i sa prstima. Neke stvari prste najbolje mogu da urade. Ali dobro operaš ruke pre šminkanja. Bože, kao da znam neko, ma ne, pa ne, pa zašto bi pravila ruke? Bože, ko još pere ruke? Korektor se stavlja na kapke. Da, stavljam uvek da bi malo izjednačila. Evo, ja ću sad da ćutim da vidimo kako će Nena da nastavi ovo snimanje. Ko, pa neću ga biti? Ne mogu mi se, a evo, ne mogu da ne ćutim. Kao što sam rekla, sa ružom za usne ću raditi oči. Ajmo, Niki. Tekstura se lepo razmazuje. Kremasto. Da, kremasto, a mat. Malo ću prstima, malo četkom. Kako da objasniš ljudima kad neko ima jedno spuštenije oko, evo kao ja, na primer? Ma dobro, ne više. Od umora? Da, imam. Pa, dižemo vizualno. Znači, kada je jedno spuštenije, onda ga prosto... Kao što je ovo, meni. Da. Onda malo ide više, vučemo na gore. Idemo gore pogled. Da bi dobila sad taj smoky, koristim crni krajon u oku. A sa koliko ti boja sad radiš? A ja sad evo koristim dve. Sad, pošto radimo jel sa ovim karminima, kombinujem dve boje. Prvo sam stavila podlogu, bila je ova. Malo svetlija. Malo svetlija i sada radim sa ovom tamnom. Naravno, koristila sam i kreon. Praktično sa ova tri proizvoda. Koje su namenjena za usne. Ja pre nego što nanesem trepavice, uvek stavim jedan sloj maskare. Da se razumemo. Ne, inače kad vi niste tu, voli da peva dok šminka.
Da, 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 da. Pa ja ulazim u prostor pevajući. Da. Ma idem tako i ulicom i pevam. Pogotovo kad mene treba šminka, ona voli pevam da zapeva. Pevam od sreće. Pevam od sreće. Tako je. Sada kada sam već malo prstima, jel, podigla, sada moram i maskarom, jel, da prosto spojim da se ne vidi. Da se ne vide ove njene prirodne. Ovaj, od ovih veštačkih, tako da ih spajam sve u jednu, da kažem, cijelinu. E, sada ćemo obrvice. Obrvice. Obrvice, pijavice. Mur ovih svih prenacrtanih i setoviranih. Volim kada vidim prirodne, lepe obrve. Ali pre bilo u modi, oni kao tanke obrve, to se sjećam, tad sam ja bila klinka. Pa tad su ih svi iščupali. Tad su ih svi iščupali i sad kada to naravno više nije u modi, sad jedino preostaje da istetoviraju. Sada ću ove karmin koristiti za obrašiće. I kao što su naše bake radile, sa karminčićem. Se sjećaš onih karmina kao, to je moja baka imala, zlatan je, ali kad se otvori zelen. Ja, kako ne, čoveč, a bude se, da, prelep. Da, jel, ako su jake oči, onda su blaže usta, tako? Tako je, tako je. Dobar si. Eto, nešto sam i ja naučila. Iskoristit ću ovu lepezicu. I sada ključna stvar, highlighter. Ja snimamo? Što ti umeš da me? Ne snimamo, to ne snimamo. Joj, ej! Ja snimamo? Nene ima česte migrene, da znate. Ako neko slučajno zna neki lek, može da se javi ovde na studio prostor. Pogotovo dobije migrenu kad se javi, na primer, 5 mladi isti dan. E, sada ćemo usne. Blago ću samo da konturišem. Ovo se inače stavlja na ovaj, normalno ljudi stavljaju na ovaj usne. Aha. Ali ću ja staviti malo na same kapke. To se jako lijepo slika. Jako volim taj efekat mokrih očiju. Yeah! Bravo! Good deal.